Metisa. Jok, treba ovako, zabodiš glavu dole. Da stisneš jako. Jebe, ti je babaru, ja, pičku. Daj mi džola. Izgubi glas, mog nakaze. Boj da uriš nije dobro. Ma boli me bre kurac, veruj. Radim šta ja mislim da hoću da uriš. Boli me baš kurac, kako ću se predstaviti. Što je tiče vrna, niko mi dođe na vastu. Bol u kurcu, klasično. Da, to si ja.